Za oko 120 preduzeća u Srbiji jedini spas je stečajni postupak, a državni sekretar u resornom ministarstvu je gostujući u našoj emisiji Komentar objasnio da je gotovo nemoguće za sve te kompanije naći nove vlasnike, s obzirom da su neke od firmi uništene ili fiktivno postoje i nemaju delatnost. To će sada da služi da se ili sruši do temelja i tu započne neki novi biznis ili neka nova lokacija, koristi se lokacija, ili će se kroz rekonstrukciju, adaptaciju i sanaciju tih objekata novi vlasnici početi ozbiljno baviti istom ili nekom novom delatnošću na tom mestu. Kada su u pitanju mala i srednja preduzeća, Stevanović ističe da se godišnjom analizom beleže pozitivni efekti u kontekstu rasta i broja zaposlenih. Negde oko 240 miliona dinara bespovratnih sredstava je ostalo nepotrošeno. I ovu priliku koristim da i ovaj zdravi, realni sektor ovde, to preduzetnički duh koji postoji u Pazovi, u celom Sremu, pozivam sve male, srednje privrednike i preduzetnike da iskoriste tu mogućnost da apliciraju kod Fonda za razvoj, da se informišu na sajtu Ministarstva privrede i povuku sredstva koja su jako, jako povoljna. Kada je u pitanju podrška malim i srednjim preduzećima, preduzetnici mogu da računaju na bespovratna sredstva od kojih 20% čine ulaganje u opremu, a 80% sredstava čine povoljnu kreditnu liniju Fonda za razvoj. Ono što je jako važno jeste da se kaže da je najširi mogući spektar i opreme i usluga moguće nabaviti kroz ovaj kredit, znači možete da rekonstruišete, da gradite, da sanirate svoje poslovne osnovna sredstva, zgrade, objekte, da nabavljate opremu, polovnu, novu, softvere, vozila. Stevanović je istakao da je Srema, a pre svega opština Stara Pazova, primer dobre prakse kada se govori o poslovanju malih i srednjih preduzeća, ali i o značajnim investicijama koje se realizuju uz podršku resornog ministarstva, pa su tako za tri značajne projekta opština i Ministarstvo privrede izdvojili 140 miliona dinara.